Filip Car pobesnio je u toku emisije gledanje snimaka i napao Dalilu Dragović jer mu se nije pravdala kao što se Mina Vrbaški opravdava i plače Mateji Matijeviću. On je ušao u crveno i počeo da lomi sve pred sobom. Dalila, ti si samo čekala ovako nešto, samo si čekala da me dovedeš do eksplozije, jer mesec dana pričamo o istoj stvari. Gledaj me kad ti pričam u oči. Klinka od 21 godinu ide da dokaže i pokaže nešto kome ceni. Sa kim ja gubim vreme, urlo je Car. Što se poradiš, pitao je Milan Milošević. Poradim kako devojka treba da reaguje, kako treba da greši. Treba doći pred oca, majku i Bruna i reći da njoj opravdavam sve, a ona neće da komentariše, nastavio je da besni on. Više o dešavanjima u Zadruzi čitajte na portalu srbijadanas.com.